Dobro jutro, drugari. Baš sam nešto loše spavala. Pa eto, rekoh, samo da podijelim to sa vama. Ništa drugo. Potrudit ću se da se umijem, da se razbudim, pa da sednemo negde na kaficu i da se ispričamo. Juče smo ostali dosta nedorečeni. Imam dosta toga da se priča, samo što moramo da budemo dosledni. Sve u životu što se radi mora da se radi sa dozom upornosti. Moramo biti uporni ako želimo da uspemo u nečemu što smo naumili da uspemo. Tako da evo, sad vam se javljam iz kreveta da vam kažem dobro jutro, a za sat vremena, možda malo više, kad se razbudim, popijem jutarnju kaficu koju ne pijem i ostalo, vidimo se da malo čavrljamo. Ćao!